Druga knjiga Samuilova, glava 15. A posle toga nabavi sebi avesalom kola i konja i 50 ljudi koji trčahu pred njim. I ustajaše rano avesalom i stajaše kraj puta kod vrata. I kogod imaše parnicu i iđaše caru na sud, avesalom ga dozivaše k sebi i govoraše, iz kog si grada? A kad bi onaj odgovorio sluga je tvoj iz toga i toga plemena Izraeljeva, tada bi mu rekao avesalom, Vidiš, tvoja je stvar dobra i pravedna, ali te nema ko saslušati kod cara. Još govoraše Avesalom, kad bih ja bio postavljen da sudim u zemlji, da svaki meni dolazi koji ima posla na sudu, ja bih mu dao pravicu. I kad bi mu ko pristupio da mu se pokloni, on bi pružio ruku svoju, te bi ga uhvatio i poljubio. Tako činjaše Avesalom sa svakim Izraelicem koji dolažaše na sud k caru. I Avesalom primamljivaše srca ljudi Izraeljaca. A kad prođe četiri godine, reče Avesalom caru, da otidem u Hevron da izvršim zavet koji sam zavetovao gospodu, jer kad seđah u Gesuru u Siriji, učini zavet sluga tvoj rekavši, ako me gospod odvede natrag u Jerusalim, poslužit ću gospodu. A car mu reče, idi s mirom. I on se podiže i otide u Hevron. I razaslave Avesalom po svim plemenima Izraeljevim uhode poručivši, kad čujete trube da za trube recite, zacari se Avesalom u Hevronu, a sa Avesalomom otide dvesta ljudi iz Jerusalima pozvanih, ali otidoše u prostoti svojoj ne znajući ništa. A Avesalom posla i po Ahitofela Gilonjanina, savjetnika Davidova, da dođe iz grada svojega Gilona kad prinošaše žrtve. I buna posta jaka, i narod se sve više sticaše ka Avesalomu. Tada dođe glasnik k Davidu i reče, srce Izraelju prista za Avesalomom, a David reče svim slugama svojim koje behu s njim u Jerusalimu. Ustajte da bežimo, inače nećemo uteći od Ave Saloma. Brže pohitajte da ne pohita on i ne stigne nas i obori na nas zlo i grada ne okrene pod mač. A sluge careve rekoše caru, što je god volja caru gospodaru našemu, evo sluga tvojih. I otide car pešice i sav dom njegov, samo deset žena inoča ostavi car da mu čuvaju kuću. I kad otide car i sav narod pešice, ustaviše se na jednom mestu podaleko. A sve sluge njegove iđahu uzanj, i svi hereteji, i svi feleteji, i svi geteji, šest stotina ljudi koji behu došli peške iz gata, iđahu pred carem. I reče car Itaju getejinu, što i ti ideš s nama, vrati se i ostani kod cara jer si stranac i opet ćeš otići u svoje mesto. Juče si došao, pa zar danas da te krećem da se potucaš s nama? ja ću ići kuda mogu, a ti se vrati i odvedi natrag braću svoju. Neka milost i vera bude s tobom. A i taj odgovori caru i reče, tako živ da je gospod i tako da je živ car gospodar moj. Gde bude car gospodar moj bilo na smrt ili na život, onda će biti i sluga tvoj. Tada reče David Itaju, a ti hodi. I tako pođe Itaj Getein sa svim ljudima svojim i svom decom što bijahu s njim. I sva zemlja plakaše iza glasa i sav narod prelažaše i tako car pređe preko potoka Kedrona i sav narod pređe idući k pustinji. A gle i Sadok beše onde i svi leviti s njim noseći kovčeg zaveta Božjega. Ispustiše kovčeg Božji, a pođe i avijatar, dokle sav narod iziđe iz grada. I reče car Sadoku, nosi kovčeg Božji natrag u grad, ako nađem milost pred gospodom, on će me dovesti natrag i daće mi da opet vidim njega i dom njegov. Ako li ovako reče, nisi mi mio, evo me, neka učini sa mnom što mu bude volja. Još reče car Sadok u svešteniku, nisi li ti videlac, vrati se u grad s mirom i sin tvoj i Jonatan sin Avijatarov, dva sina vaša s vama. Vidite, ja ću se zabaviti u polju u pustinji dokle ne dođe od vas glasnik da mi javi. I tako Sadok i avijatar odnesoše kovčeg Božiji natrag u Jerusalim i ostaše onde. A David iđaše uz goru Maslinsku i idući plakaše i pokrivene glave i bos iđaše, tako i sav narod koji beše s njim, svaki pokrivene glave iđaše i idući plakaše. Tada javiše Davidu i rekoše mu, Ahitofel je među onima koji se pobuniše sa Vesalomom. I David reče, razbij namjeru Ahitofelovu gospode. I kada David dođe na vrh gore gdje se šćaše pokloniti Bogu, gle srete ga Husaj, arhijanin, razdrte haljine i glave posute prahom. I reče mu David, ako pođeš sa mnom, bit ćeš mi na tegotu. Ali da se vratiš u grad i rečeš Avesalomu, bit ću tvoj sluga care. Bio sam dugo sluga tvome ocu, a sada ću tako biti tebi sluga. Razbićeš mi nameru Ahitofelovu. I sveštenici Sadok i Avijatar neće li biti s tobom? Što god čuješ iz kuće careve, dokaži Sadoku i Avijataru sveštenicima. Eto, onde su s njima dva sina njihova, Ahimas Sadokov i Jonatan Avijatarov. Po njima mi javljajte što god dočujete. I otide u grad Husaj, prijatelj Davidov, i Salom dođe u Jerusalim.